Sledeće sedmice neće raditi ambulanta Ogranak 3. Ambulanta u gerontološkom centru će raditi u ponedeljak od 13 do 20 časova, u utorak, četvrtak i petak od 7 do 14 i sredu od 7 do 20. Ambulanta Peščara će primati pacijente u ponedeljak i petak od 7 do 14 časova, u utorak i četvrtak od 7 do 20 i u sredu od 13 do 20 časova. Ambulanta u Tavankutu će u ponedeljak i petak raditi od 7 do 20 časova, u utorak i četvrtak od 13 do 20, a u sredu od 7 do 14. Ambulanta u Hajdukovu će primati pacijente u ponedeljak i petak od 7 do 10 časova, u utorak i četvrtak od 10:30 do 13 i u sredu od 13:30 do 17 časova. Ambulanta u Bačkim Vinogradima će raditi u ponedeljak i petak od 10:30 do 14, u utorak od 13:30 do 16 i u sredu od 10 do 13, a u četvrtak od 13:30 do 17 časova. Ambulanta u Šupljaku će primati pacijente u utorak od 9 do 10 časova. Ambulanta u Starom Žedniku će raditi u ponedeljak i četvrtak od 13 do 16 časova, a ostalim danima od 9:30 do 13. Ambulanta u Novom Žedniku će u ponedeljak i četvrtak raditi od 9:30 do 13, a ostalim danima od 13 do 16 časova. Studentska ambulanta će raditi u ponedeljak i sredu od 7 do 14 časova. Ogranak 7 će od ponedeljka do četvrtka raditi od 7 do 20 časova, a u petak od 7 do 14 časova.